Ovih dana, gospodine Đorđeviću, u celoj Srbiji vanredno stanje. Znamo da u nekim gradovima i mestima u našoj republici ima problema sa isporukom električne energije. Kako je kod nas u našem okrugu? Za sada, što se tiče okruga Pirot, nemamo problema, nemamo havarija, tako da očekujemo da će tako i ostati bez obzira na ove ekstremno niske temperature. Opterećenja naših objekata jesu povećana, ona su očekivana i za ovo doba godine i za ovako niske temperature. Naše ekipe obilaze sve objekte, sada je nezahvalno raditi bilo kakav drugi posao osim praćenja samih objekata, merenja opterećenja, praćenja da eventualno ne dođe do povećanja temperatura na nekim delovima opreme, što znači da je veće i opterećenje, i radimo na tome da u tom pravcu se suzbijaju ili preduprede eventualno neki događaji neželjeni. Takođe, sve vrste planiranih isključenja odlažemo, sve ono što je moguće da se odloži radit ćemo kasnije, tako da ne želimo da i na taj način nepotrebno naši kupci ostaju bez električne energije, naročito u ovakvom periodu kad je nezahvalno iz bilo kojih razloga osim nekih neodložnih isključivati i na taj način dodatno remetiti snabdevanje električne energije. Obično kada su obilnije snežne padavine i, nažalost, kada pada vlažan, mokar sneg, onda dođe do opterećenja vaših dalekovoda. Ovoga puta, bar u tom pogledu, je li tako, imali smo sreće? Jeste, za sada ovaj sneg je suv i iz tih razloga stvarno nema problema što se tiče kidanja dalekovoda kao nekih godina. Najavljuje se, nažalost, ledena kiša, nadamo se da neće baš do toga doći u takvoj meri kao što je bilo prošle godine u našem susjedstvu u Zaječaru, i nadamo se, kažem, da će iz tih razloga dalekovodi ostati pod naponom. Ono što jeste problem i pored toga, to jesu opterećenja koja su daleko veća nego što je ranijih godina bilo, ali za sada i u tom pravcu nema apsolutno nikakvih problema i nadamo se i očekujemo da će tako ostati do kraja ledenog talasa i do kraja zime. I samo da vas pitam na kraju, naravno, zima je još uvijek pred nama i nije prvi put da imamo ovako ekstremno niske temperature i vi ste toga naravno svesni. Koliko možete na svoj način, odnosno da predupredite sve to, jer teško je se sa prirodom boriti, ali naravno kada očekujete ovako hladne talase, šta se sve preduzima da bi se koliko toliko ipak te nevolje ublažile? Svakako, apsolutno ste u pravu, bez obzira što svi naši planovi u toku proleća i leta i investicije neke se radi u tom pravcu, da su ih havarije što kraće, odnosno da naši kupci imaju što redovniju isporuku električne energije i da havarije se svedu na minimum. Nemoguće je, znači, iz bilo kojih razloga i na bilo koji način izbeći 100% neke havarije. Vidite i sami u svetu i u elektroprivredima i u državama koje su daleko jače i naprednije, da kažem, u odnosu na našu, se dešavaju havarije koje prouzrokuju daleko duže i veće prekide nego kod nas. Mi u tom pravcu imamo mesta za zadovoljstvo, ali znate, kao i u životu, ponekad kad osetite da ste najjači, desi se nešto neplanirano. Tako i u ovom smislu, znači trenutno nemamo nikakvih problema, što ne znači da čak i kada dođe do otopljenja, neće doći do nekih havarija. U ovim trenucima sistem je ok, ali nadamo se da neće doći do bilo kakvih problema, u suprotnom svakako i sa druge strane, ukoliko i dođe do bilo kakvih problema, mi smo spremni da u najkraćem roku reagujemo i da rešavamo sve probleme na kraju kraja.